Direktore, dobro jutro. Sad sam Ivani rekao, Joše, dobro jutro, da. U toku je sadnja, a vi ste već obezbedili novu količinu. Ne stojite uopšte? Da, pa ne stojimo i nećemo zastajati verovatno narednih 20-ak dana. To je ono što smo rekli, dakle, stigla je jedna količina od 400 stabala i onog žbunja. To je ono što smo mi sami... Tako da razgraničimo, da ljudi znaju, ovo vam je tako, poklonio komunalac. Sami radili i što smo plaćali, to je po ovim ulicama, već smo pomenuli gde se to sadilo, tu gde je direkcija sređivala trotoare. Da, koliko beše para? Samo da završimo ono. Koliko beše para? Oko 4 miliona, čini mi se, ako dobro pamtim. Ne, ovo će biti oko 4 miliona, ono je bilo 1.700.000. A, dobro. A ovo šta je sad? Ovo je sada nova količina, to je onaj projekat Lokalna samouprava Vlade Republike Srbije i mi, i radi se o tom projektu pošumljavanja, dakle jedan potez će imati ono pošumljavanje sa onim manjim, nižim sadnicama, to mi ne radimo, tako da ne znam detalje. A mi trebamo saditi oko 400 ili 410, već koliko je bilo sadnica, na onim potezima koje smo pomenuli, ali da kažem opet, od Gazele, nizvodno jedna i druga strana, da. Do uliva u Bistricu i ovde na Tijebarskoj strani do ovoga prvomajske one kotlarnice, uzvodno od kupališta i kanal Rogoz od rasadnika. Znači ovo ide van grada? Da. Od prilike, pa u većini. Pored Nišave, da. I pored kanala, pored reke Rogoz. Da. Potok. Ja uvek pitam šta do kraja godine, šta hoće nešto novo da... Prošli put ste mi pomenuli da ćete nešto još kupovati. Da, danas treba da nas stigne taj auto smećar, o njemu smo govorili, dakle, da je već investicija. Verovatno ćemo ga predstavljati javnosti sutra. Naravno. Preko sutra. Koliko košta to za dovoljstvo? To je 12 miliona dinara sa PDV-om. Vaše par? 100.000 eura. Da, vaše investicije? Naše, jedino naše imamo. Dobre. Još malo će... To nam je najveća investicija, znači ti kamioni su najskuplji. I time ćemo nekako zatvoriti tu investiciju. Dobro, vi imate veliki vozni park, to je još jedan... Da, pa ovo je ono, menjanje, dakle, neki stari odlaze, dolaze novi kamioni i svake godine kupujemo jedno, dva, nekim godinama smo kupovali i tri neka vozila, tako da nam je vozni park stalno dobar. To se isto dešava i sa kontejnerima, znate da svake godine dolazi 100-120. Da ostavimo nešto kad rezimiramo godinu. Eto, to je to, ali ovde nismo rekli, dakle ovo je prva tura koja je stigla 150 stabala, treba da stigne još nekih 250-60, to ćemo onako kad stigne da vas izvestimo.